Я заучил на маре, это как трапики. И кер, и ба, ба, и дед, и тебе исто, све, сви твой. Ключина, я наружно, бре, матер, маймуску, говорил, она, ты матер, она, бре, славу, бре, прикла, да бог, да и ты, и твоя порывца, и мршу, prema tebi. Svaki dan vi lenite. To je moja stvar. Svaki dan. To je moja stvar. Šta da meni govoriš, ja sam izgleda. Ićiš na majmuna, evo. Bravo, gospođo. Ti ne znaš ništa o meni još uvek. Nemoj da se tako... Nemoj to da radiš. Od što ti prosto moji kumar? Ajde. Od što me prosto moji kumar? Ne, ajde da vidim. Šta je od bada? Evo ti kako se ja bada? Evo od bada. Šta ti ja bada? Evo ti karijera! Jasno! Vreme se obraća.